Hvalim jer malo je neobičajeno vreme za rada. Hvala znači što ste tu. Otvaram 15. sednicu odbora za rad, socijalna pitanja, društvenu uključenost i smanjenje siromaštva. Konstatujem da postoji kvorum za rad odbora i na početku rada moramo da dopunimo dnevni red. Predložila sam da kako je od vremena sazivanja naše sednice do danas u skupštinsku proceduru prispeo i rebalans budžeta za 2014. godinu, predlažem da se u današnji dnevni red koji ste dobili uvrstimo, znači, pod novom tačkom 1 i ovu tačku koja glasi Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o budžetu Republike Srbije za 2014. godinu, razdeo 28, Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračke i socijalne pitanja, sa predlogom odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama finansijskog plana Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje za 2014. godinu i predlogom odluke o davanju saglasnosti na odluku o izmenama finansijskog plana Nacionalne službe za zapošljavanje za 2014. godinu. Da li postoji još neki predlog za o izmenu današnjeg dnevnog reda? Ako ne postoji, stavljam na glasanje ovaj predlog, da, znači, dopuna današnjeg dnevnog reda novom tačkom broj 1. Čekaj, samo malo. Jel možemo da... Da li ćemo samo dopunu ili odjednom dopunu sa svim, pa da bude jedno glasanje? Ne, da, imamo prvo dopunu. Dobro, onda glasanje. Da li smo saglasni da uvrstimo, znači, novu tačku dnevnog reda? Zatvaram glasanje i konstatujem da smo usvojili dopunu dnevnog reda. E, sada stavljam na glasanje utvrđivanje, znači, postojećeg dnevnog reda, onako kako smo planirali, sa sledećim predlogom. Znači, pod tačkom 1, predlog zakona o izmenama i dopuna zakona o budžetu za 2014. godinu, zatim pod tačkom 2, razmatranje predloga zakona o budžetu Republike Srbije za 2015. godinu, pod tačkom 3, da vam ne čitam, znači, sve, razmatranje predloga zakona o izmenama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju u načelu i za današnji dnevni red smo predvideli razmatranje predstavki i predloga građana i 5 tačka razno. Da li se slažete da usvojimo ovakav dnevni red, s tim što bih ja imala predlog zbog vremenske stiske da tačku 4 ostavimo za narednu sednicu koja će biti u toku ove nedelje, pošto ćemo imati još aktivnosti oko budžeta. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Bez predstavki. Da, bez predstavki. Zatvaram glasanje i konstatujem da smo jednoglasno usvojili današnji dnevni red. Sada stavljam na glasanje usvajanje zapisnika 13. sednice odbora. Da li neko ima primedbi na postojeći zapisnik? Ako nema, stavljam na glasanje, znači, zapisnik 13. sednice odbora. Samo sekund, molim. Važi. Izvolite. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo... Zaključujem glasanje? Da, pritisla sam, ali... Konstatujem glasanje da smo usvojili, znači, zapisnik 13. sednice odbora. Stavljam na glasanje zapisnik 14. sednice odbora. Ako niko nema primedbi, molim da glasamo. Zaključujem glasanje. I konstatujem da smo usvojili i zapisnik 14. sednice odbora. Sada možemo da pređemo na dnevni red. Znači, pod tačkom 1 imamo predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o budžetu Republike Srbije za 2014. godinu i zahvaljujem se predstavnicima prevashodno Ministarstva finansije i Ministarstva rada, koji su danas sa nama, i PIO fonda. Prema tome dajem reč predstavniku Ministarstva rada. Izvolite.
se prijavite za reč na mikrofon. Evo, da, izvolite. Dobar dan svima. Gospodin Aleksandar Stojanović. Da. Dobar dan svima još jednom. Po prvoj tačci rebalansa za, mini rebalansa za 2014. Ako se saglasite, ja bih sa uvodnog i ono što imamo ministarstvo da kaže, prešao odmah i na drugu tačku, predlog zakona izmenama dopuna zakona o budžetu Republike Srbije za 2014. odnosno razmatranje predloga zakona o budžetu Republike Srbije za 2015. godinu. Pa onda da nastave moje kolege iz... Da bismo bili efikasniji. Da bi bili efikasniji, da. Samo izvolite. Znači, izvolite, spojit ćemo praktično, pošto da. Su i nekako spojive tačku 1 i 2 i onda ćemo biti efikasniji. Da, što se tiče rebalansa za nacionalnu službu i za PIO fond, da samo kolege da nastave sa tom tačkom. Izvolite. Teo bih da napomenem da smo iz 2013. u 2014. ministarstvo je ušlo sa 800 miliona duga naknada za porodilje i koje smo prebacili u 2014. Dalje navodim da rebalansom u 2014. smo imali mi uštede od 900 miliona. Limitom koje smo dobili za 2014. imali smo još uštedu, još 900 miliona i mini rebalansom imamo, da ne kažem uštede, ali neizvršenje budžeta ne našom greškom, nego neizvršenje u pravima u 472, 900 miliona. Kada stavimo na papir, to je oko 3,5 milijardi dinara i ono što je bitno da se naglasi da funkcionisanje ministarstva, odnosno 93% budžeta u pravima ministarstva su izvršena sa preuzetim dugom iz 2013. i sad dalje nastavljam. Normativna delatnost, ono što smo mi uradili u 2014. Nije otišao jedan dinar iz budžeta što se tiče normativnih aktivnosti na panele, na okrugle stolove, što kao što je bilo to ranije. Sve je to bilo u skladu sa onim opredeljenim i ono što smo mi imali u skladu sa inicijativom da se ta sredstva i ono što je budžetski odvojeno da se uštedi. Tako da pored ovih 3,5 milijarde koje smo imali ušteda na nivou ministarstva, naglašavam da s budžetom od 2015. u razdelu našeg sekretarijata, da smo najviše imali ušteda, imamo predlog oko 500 i nešto miliona, tačnije sad ću vam reći... Imamo 500 i nešto miliona, a sa komparacijom iz 2013. To je bilo planirano 1,053 milijarde. Znači nekih 500 miliona smo i mi imali uštede samo u delu sekretarijata koji je, da kažem, onaj za funkcionisanje ministarstva. One uštede koje smo ostvarili, koje sam sad napomenuo, najviše je bilo u delu specijalizovanih usluga i ono što se tiče puteva, i ono što je išlo prema zaposlenima vezano za dnevnice i za smanjenje troškova putovanja. Po svim, da kažem, klasifikacijama imali smo uštede i 3,5 milijarde nisu, da kažem, sa svim ovim mali iznos. Ako napomenemo, 93, skoro 94% budžeta su prava. Napominjem da ovo što smo imali inicijativu prema decembru mesecu za ustanove socijalne zaštite, za opremanje njihovo prema nameštaju i kompjuterskoj tehnici, veći deo nabavke je bio usmeren na preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju osoba sa invaliditetom, te samo, eto, ne bih da se bavim mnogo novinskim člancima, ali naša preporuka to je bila da se pogledamo u delu tih preduzeća, ali ne nikako da se napravi neko preusmeravanje para prema nekome drugom i da bi se tu ostvarila neka dobit, kao što novinski članci kažu. Tako da, još jednom napomenem, javna nabavka je na terenu ustanova socijalne zaštite, a mi smo samo prema rasporedu sredstava vršili opredeljenje, tako da
i sa uštedom smo omogućili da ustanove socijalne zaštite budu, da kažem, opravljene sa onim što je najneophodnije i ono što smo mogli do kraja godine da izvršimo i da kažem, uđemo u sledeću godinu malo spremniji što se tiče licenciranja ustanova socijalne zaštite, da budu oni spremni da apliciraju za EU fondove samostalno, koliko je to moguće, da naravno bit ćemo i mi tu u 2015. Sad ja bih krenuo konkretno za 2015. Ono što je bitno za rebalans za 2014. to su nam prava 472 u socijali po 450 miliona i u borcima prava 472 i to je, kako je premijer naglasio, to se meni rebalansom, da kažem, preusmerilo, to se vodi nama kao višak na izvršenje za decembarsku kvotu, ali nikako ne projektovano da je višak za 2015. Što se tiče tranzicionog fonda, mi imamo rešavanje po socijalnom programu, naših 2 milijardi 400, da kažem, operativno za socijalni program i do kraja godine treba da rešavamo po pristiglim zahtevima. Mislim da ćemo do kraja nedelje da znamo tačan broj firmi, odnosno broj ljudi koji, viškova koji su se opredelili za socijalni program. Tako da, to je za 2014. odluku o rešavanju viška zaposlenih po socijalnom programu za 2015. bit će, da kažem, utvrđena na nivou vlade, premijera i nadležnih ministarstva. Ova odluka sa kojom mi operišemo se odnosi na 2014. prema merama, odnosno socijalnom programu definisanom i prema opredeljenim sredstvima u tranzicionom fondu. Predlog budžeta za 2015. je 150... oko 154 milijarde dinara, prosto uklopili smo se sa svim limitima koje smo dobili od Ministarstva finansija, sa svim uštedama koje smo mogli da ostvarimo, ali prava koje imamo na 472 su, da kažem, netretirana, nisu smanjivana i prosto normativna delatnost koja nas očekuje u 2015. što se tiče regulative u delu socijale, pratit će ovaj iznos sredstava za 2015. kako smo i dali u predlog budžeta za 2015. To je što se tiče predloga budžeta i rebalansa za 2014. Ako dozvolite, ja bih zamolio koleginicu Ljiljanu da kaže vezano za rebalans nacionalne službe. Izvolite. Dobar dan svima. Pa, izmene finansijskog plana nacionalne službe odnose se takođe na uštede od 912 miliona i 200 hiljada dinara, odnose se na uštede u isplati novčane naknade za slučaj nezaposlenosti. Razlog za to jeste smanjen broj korisnika novčane naknade u 2014. godini, tako da se ne bi desilo da to sredstvo ostanu koja nisu utrošena. To je razlog što je dat predlog da se naprave izmene u finansijskom planu. Dakle, samo toliko. Hvala. Sad, izvolite. Izvolite. Hvala, dobro jutro svima. Još jednom, žao mi što sam zakasnila malo, ali htjela sam samo ovako da napomenem da državni sekretar Ministarstva rada nije spomenuo da je ove godine prvi put, znači za 2015. godinu, budžet programski orijentisan i da je to bio uspeh, znači, svih ministarstava od ove godine, da tako se prikazuje budžet, gde će biti bolji i transparentniji. Znači, mi smo to u tesnoj saradnji i dosta dugo radili, tako da mislim da je njihov jedan budžet jedan od najboljih prikazan, znači, u 2015. godini, znači, što se tiče
svega toga. Tesnu dobru saradnju imamo sa nacionalnom službom i hvalim za ovaj rebalans jer su jednostavno omogućili, znači, da se sredstva preusmere na druga mesta gde je neophodno da se to ove godine uradi. A za 2015. godinu, znači, radili smo sa njima zajedno, znači to je jedan naš zajednički budžet koji ćemo probati da ostvarimo onako u najboljoj mogućoj nameri. PIO fond takođe sa nama dobro sarađuje i oni su radili ove godine jedan rebalans, ali to znači sve u skladu sa dogovorom svih nas i to je već vama sve prezentovano. Eto, hvala. Hvala. Ja bih sad dala reč gospodinu Zoranu Miloševiću u vezi PIO fonda, ako želite nešto. Mimić. Samo se prijavite za reč, molim. Mimić. Da, da, da. Aha, Ivan Mimić, finansijski direktor, izvolite. E, samo vi ste se odjavili, ja mislim da, može, evo. Aha, to je to, izvolite. Izradu rebalansa je procena koju imamo, a to je da će penzije biti ipak u ovoj godini za nekih milijardu veće. Rebalans je morao da se uradi iz prostog razloga jer nema načina da se to pokrije iz nikakvih apropriacija, obzirom da je milijarda dinara velika, ne može iz drugih troškova tako da da se pokrije i došlo bi do faktički da se do nemogućnosti isplate penzije, ove poslednje penzije koje imamo tamo 30. decembra. Obzirom da mi sigurno za tu penziju imamo pokriće u parama u smislu doprinosa, imamo već procene, dobri su doprinosi u decembru mesecu, dogovorili smo se sa finansijama da to ipak pokrijemo. Inače, ovaj rebalans koji je bio rađen prethodni, on je stvarno rađen, tako da kažem, na žici, znači na ivici. Ja sam znao da je to na ivici, a sve sam se nadao da će to nekako proći, obzirom da je interes u države da što manje sredstava povučemo. Istina, pravi razlog jeste upravo to što smo imali fond. Vi znate da je fond imao štrajk, da je štrajk bio u aprilu i maju, vi znate da je godišnji odmori su bili ona 3 meseca, a mi smo radili rebalans na avgustovske mase. Te avgustovske mase, u stvari, videli smo tek posle da su bile varka i da je značan broj predmeta u zadnjih 2 meseca faktički u fondu urađen i to se videlo iz rezultata zadnjih 2 meseca. Zato smo i reagovali na vreme da ne bi jednostavno doveli u poziciju da ne dođe do isplate penzije. Znači imamo apsolutno pokriće iz doprinosa i time pokrivamo i apropriaciju. Hvala lepo. Ja bih sad iskoristila priliku da stavim na glasanje ovu našu prvu tačku, odnosno rebalans budžeta i molim vas da budemo ekspeditivni. Stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje. Konstatujem da smo usvojili prvu tačku dnevnog reda. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda koju smo praktično obuhvatili vašim da kažemo sugestijima, predlogom i tako dalje. Stavljam drugu, ako niko nema neku primedbu, da stavim na glasanje. Možete, samo izvolite. Samo izvolite. Vezano za 2014. Pošto moram da spomenem konkurse i ovu najavu, ali samo u ovom delu ne pravdanje konkursa i ovoj priči koje mi imamo vezano za novinske članke, nego za martovski konkurs koji je zatvoren i završen u maju mesecu, pre maja meseca, odnosno kad smo mi stupili na dužnost. Martovski konkurs za usluge socijalne zaštite, 65 udruženja, po ugovorima su trebali da završe programski sadržaj do novembra meseca. Uputili smo im pismo sa novim, da kažem, modelom pravdanja i programskog sadržaja i računa, tako da do kraja godine treba da nam dostave kompletno pravdanje. A u januaru mesecu ići ćemo u monitoring i evaluaciju programa koji su bili, odnosno ono što su udruženja i ostvarila na terenu. Ne bili za februar mesec mogli da otvorimo konkurs sa analitičkim materijalom koji će doći sa evaluacije tih programa da bi mogli u kriterijumima da stavimo adekvatno ono što je potrebno na nivou jedinica lokalne samouprave i usluga socijalne zaštite, odnosno uvezanost jedinica lokalne samouprave, ministarstva i udruženja koji treba da u ovom delu tematskom usluge socijalne zaštite i da se ostvare.
Ono što je bitno da se napomene ovde da ministarstvo nema materijal koji unazad mogu da nam pokaže i utvrdi šta je programski bilo kroz udruženja, da bi ti pokazatelji ušli u teme konkursa, da bi mogli mi da se adekvatno i ophodimo prema uslugama socijalne zaštite koje su bile unazad. Zatvoreni su projekti tako što su se udruženja birala, odnosno postoji udruženje koje je zatvaralo monitoringom i evaluaciju ceo taj programski sadržaj za svaki konkurs. Tako da kad je dolazila državna revizorska institucija, bilo je dovoljno samo da postoji taj monitoring evaluaciju udruženja, pa se to zatvaralo u krug. U ministarstvu, kod nas u finansijama, nemamo adekvatno i pravdanje. Ako su to, na primjer, humanitarni paketi, nemamo šta su humanitarni paketi i šta sadrži humanitarni paket. Ako se volonteri, onda nemamo imena volontera. Ako se pružila usluga socijalne zaštite na lokalu, na primjer, starijim ili osobama sa invaliditetom, pa pišu u programu da su se obilazili tri puta nedeljno po tri sata, na primjer, roditeljski predrah, toga nema. Nemamo evidenciju ni koje su to osobe, nemamo ni sistem pravdanja adekvatan. Ono što je rekao ministar da je 12. i unazad to je bilo pravdanje u Excel tabeli, tek je sad došlo, da kažem, neki sistem računa, mi smo sa martovskim konkursom, ulazimo u decembar da do 31. dostave adekvatno pravdanje prema modelu koji smo mi postavili sa ovim konkursom koji je obustavljen. Tako da ćemo u januaru sa monitoringom i evaluacijom da imamo adekvatan sadržaj programski koji je ostvaren, pa onda idemo dalje. Ne, ovo pričam ne da bi usledila kontrola ili neki odgovor prema napadima, nego samo zbog analitike programskog sadržaja koji su imali udruženja, ne bi li mi izvlačili zaključke da bi programski sadržaj naredni bio bolji, a ne odgovora ka njima da mi kažemo sad ćemo mi da vidimo šta ste vi radili. Oni koji nisu stvarali programski sadržaj tražit će se da se vrate budžetska sredstva, jer programski sadržaj nije ostvaren, tako da ćemo biti na terenu sa jedinicama lokalne samouprave da kažem, iskontrolišemo taj deo. I još jedna molba za vas, pošto postoji tim za socijalno uključivanje i borbu protiv siromaštva, od ministarke Kori dobili smo inicijativu da budemo u upravnom odboru, te vas molim, ja bih podelio to sa vama, izveštaj tima, da bude nosilac tima koji je u tom delu, gospodin Šundrić, da dođe ovde zajedno sa nama, da čujemo izveštaj unazad. Ja sam tražio više puta od ministarke Kori i od tima da nam se dostavi kako je trošen novac unazad. Znači, tim je formiran 2005. Naziv tima je kompletno za ovaj odbor i za ministarstvo, te prvi korak u svemu tome treba vidjeti kako je novac trošen i gde je novac išao. Pa onda da vidimo programski sadržaj, pa da vidimo sve te izvešta koje su i kako su, da kažem, sastavljeni i da bi mogli da mi dajemo saglasnost prema izveštaju tima, ja bih to podelio sa vama, te vas molim da sledeći izveštaj tima bude ovde na dnevnom redu odbora. To će biti sigurno, onda kažem, u ovoj godini tražit ću da vidimo kompletno izveštaj njihov sa finansijskom strukturom od 2005. Da bi mogli mi to... Vi samo to pripremite, stavit ćemo, znači, do kraja godine. Ja ću imati inicijativu pismenu prema timu, gospodinu Šundiriću i ministarki Kori, da budemo ovde zajedno i da pogledamo sadržaj njihovih izveštaja i se ovaj novac kuda je išao. To je što se tiče konkursa i što se tiče budžetskih sastava. Hvala koleginici što je ovo spomenula programski. Ovo je samo predstavka linijska. Programski je u sledećoj godini mnogo transparentniji i vidljiviji za sve nas, počev od kapitalnih stvari, od stalnih troškova i ono što mi imamo, da kažemo, u funkcionisanju cele 2015. Pa bih ja volao svaku stavku da zajedno sa vama prođem, radići komparaciju iz 13. i 14. sa izvršenjem budžeta koji prati svaku godinu nas. Hvala. Hvala vama, ja vam se izvinjavam zbog
otvaranja vrata i zbog žurbi, ali jer ste uvek korektni i zahvaljujem se na maksimalnom trudu i na saradnji. Evo, stavila bih drugu tačku, znači dnevnog reda na glasanje, to je rebalans budžeta, u stvari budžet za 2015. godinu. Izvolite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da smo usvojili drugu tačku dnevnog reda. Zahvaljujem se još jednom svima. Znači, imamo... Ja se izvinjavam. Izvolite. Samo se prijavite. Jer... Izvolite. Vreme Skitesnac, razlog za donošenje izmene zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju sadrže se u usaglašavanju sa zakonom o budžetu, odnosno sa zakonom o budžetskom sistemu, gde su propisani način usklađivanja penzije i plate i na ovaj način je samo izvršeno usaglašavanje ta dva zakona. Hvala najveće. Praktično, mi smo završili današnji... Stavljamo na glasanje. Pa to je bilo u okviru... Odvojno. Stavljamo onda na glasanje i razmatranje predloga zakona o izmenama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Zaključujem glasanje. Konstatujem da smo i ovaj predlog zakona usvojili. Hvala vam najlepše i zaključujem današnju sednicu i još jednom se izvinjavam zbog ovakve žurbe, ali očigledno da su ovi ispred vrata mnogo nestrpljivi i da nam praktično smanjuju koncentraciju.